nekom punoletnicom. A šta? Drkoga ba, pa zato kontam, A nisam tijel da šta? sam A to. šta ti i ja sad? Ne razumem. Nisam, došao sam da ti kažem da te volim, hvala ti na svemu, odu u Egipat, moram se spremat. Ideš u Egipat. Da, brate. Kako je napredovalo? Je li rešeno ili si rešava i dalje? Rješava se i dalje. Rešit će se, brate. Znam. Rešit će Znam sve. Kakav si ti manguf kad ja skontam, jel? se. Aha, Da, drago. sad dođemo i rešimo, moram se, lud. Jeba, matere mojeva. Frer, morske plodove jedeva. Ovim mišićim sve morskih plodova, matere moje. Jao, brate, kako ti rešavam, bure, samo ćemo ovako da rešimo, naš, ono, naš. Šta je, nećete pičke ovde, jel? Brate, ti ne možeš da veruješ, svaka riba mi skipuje, znaš? Znaš ti koliko ti loše zavodiš? Ja ne znam kako si ti Anju zaveo, Tito te jebo. Ne, ne razumeš, ja ne Ma mogu što da... ne razumije, gledam te malo pristaju, A šta ga... šta loše Jel, zavodiš? Šta sam loše udri uradio? malo nešto joj, zabijoj ga malo Ne, nije to nešto malo... problem, stani, ja ti objasnim. Mene ribe čim vide skipuju, razumeš? Ja sam baka prase, znaš. Ja nemam šanse da kažem ništa. Ja čim uleti mogu, brate, na koju priču hoćeš, buraz. Ali neće da me ostavi riba. Neće, hoće samo skip. Jer vidi da sam baka prase i usere se. Jesi Da. vidio koliko djece ima? A? Jesi vidio šta djece ima, Pa bro? kao, buraz? Pa jebo decu, brate, i to treba. Šanse, ja malo. Gde mi reci? Nalijećeš na makarončiće. Ej, Ne, ne, jedan kurac bi brate, bio. brate, znaš kako, mene hoće ovde, ali uživo neće, ni jedan matir. Je. Ne, A jedan, jedan. ovde šta i bude bakara, Brate, Boga mi. ali naletio sam na Amerikanku jednu, znaš kako je dobra. I, E, brate, Amerika odeš malo. Tako ja kad nemam ovde niko kad me neće, pa United States, brate, Amerika je lud otišao, kontinent. našao, znaš kakvu ribu. I obi mi se posere ovde, ovako, ovde. Dobro. Ja čistim govna. I očisti Dobro. govna, ispiša se u krevetu njegovom, vidiš, Dobro. bacio sam krevet jer se ispišao, napunio ga pišečkom. Aha, I dobro. onda kad sam pokupio i obrisao ceo stan, pošto sve otišao i zapišao, isao se Ode i još ona jednom te u WC. popučala. I dok sam ja očistio, ona otišao. A čistio sam, bratu, 20 minuta. Tu si pokazao ljudima kako voliš svoje ljude. Mislim, obije tvoje, razumiješ? Voli Ma, te, kurac džukela zna. jedna smrdljiva mala. Neka, hajde, jebaćeš ako Bog da. Aj, zovi na disko. Brate, idem da igram CS. Hajde, pucajte, Čekaj ljubi sekund. vas, brat. Hajde. I ja sam neki da. Volim njegove smrde. E, ovo je kontent, ovo ja volim, ljudi, bola. Ovo volim. Tako volim, bola, to volim. Hajde, pucaj, ljubite, Aj, brat. ljudi, Hajde, ma. hajde, čao, Aj, lutkama. bre. Hajde, hajde, hajde.